Dobroveče, u Fokusu večeras priča o grejanju. Počela je grejna sezona, prošao je period toplih proba. Gradska toplana je na poslednjoj sednici dobila i zvanično direktora i večeras je to prilike da razgovaramo sa prvim čovekom Gradske toplane o svemu što se dešavalo prethodnih nedelja kada je u pitanju rad Gradske toplana i da vidimo kakvi su planovi. Imaćete priliku i vi da nam se pridružite. Telefon nešto kasnije na ekranu. Dobroveče, želimo gospodinu Predragu Miločiću, direktoru javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana. Dobroveče vama i svim vašim gledalcima. Kako su protekli ovi dani kada su bile u toku tople probe? Šta su pokazale tople probe? Dobro, tople probe su pokazale ono što se i svake godine desi, niz iskakanja i sitnih kvarova. Na kraju zato tome i služe tople probe. Dobro da smo ove godine krenuli po meni na vreme, već 2. oktobra se krenulo sa toplim probama po ovim manjim toplotnim izvorima. Što se tiče toplih proba, ozbiljnije probleme smo imali sa dve grane toplovoda koje se napajaju iz toplotnog izvora jug i sa jednom granom toplovoda koja se napaja iz krivog vira. Sva ta tri kvara su otklonjena. Ako sećamo onog 7. oktobra, subotu, kada je bilo i vreme hladnije, kada smo toplu probu radili tokom celog dana, malo zbog nas i zbog samih toplih proba, malo zbog korisnika da iskoristimo te tople probe i da zagrejemo stanove naših sugrađana. Već sutradan u nedelju smo ta tri krupnija kvara otklonili i onda iza toga su se dešavale tako sporadične stvari da neki priključni toplovod za jednu zgradu ode da u nekoj zgradi u postanici bude problem sa pumpama i tako dalje. Svi ti ozbiljni kvarovi i sve te, da kažemo, krupnije stvari su rešene. Ja ću malo kasnije da navedem sve taksativno zgrade koje još uvek imaju iz raznih razloga probleme sa snabdevanjem toplotnom energijom. Odmah da vas pitamo, će li njima biti umanjen račun? Prvo i osnovno, kada im se ne evidentira protok toplotne energije kroz kalorimetar. Nije uvijek bilo pravilo, zato vas pitam. Nema šta da se umanji kad nema potrošnje. Ali ajmo da taksativno popričamo o tim zgradama. Bulevar Nemanjića 32 je danas dobio grejanje, otprilike u nekim ranijim popodnevnim časovima. Tu je bio problem sa priključnim toplovodom i tu je, da kažem, bio jedan od ozbiljnih curenja sa toplotnom izvora Krivi vir. Otprilike smo za 30% smanjili količinu kubika vode koja se gubila dnevno. Promenili cevi, šta ste uradili? Ne, mislim, zavareno je, otkopa se toplovod, zavare se cevi tu gde ima curenja i vrati se ponovo priključak i to je to. Imali smo ozbiljnih problema sa zgradama u Dragiše Cvetkovića 68 i 70. I to na faktički sekundarnom toplovodu. Tu se ukupno 6 zgrada snabdeva iz jedne podstanice. Jedno vreme svih 6 zgrada nije imalo grejanje dok nismo otkrili tačno gde je curenje. Curenje je bilo na sekundarnom toplovodu ka ulozima 68 i 70. To je danas u popodnevnim časovima, se nadam da su već dobili i oni grejanje, ako ne, svakako će do kraja večeri dobiti. Ostavljeno to za popodnevnu ekipu da se izvrši završetak intervencije. Uglavnom curenje na sistemu, je li tako? To je što se tiče curenja na sistemu. Probleme ima Nade Tomić 25. To je, da kažemo, višegodišnji problem sa ekspanzivnom posudom kad je rađena nadogradnja. Ta ekspanzivna posuda je sakrivena skroz i nedostupna. Šta to znači u praksi? U praksi znači da je, dok je moglo da se sa donje strane pristupa koliko toliko ta ekspanzivna posuda i da se zavari kada dođe do curenja, to je rađeno. Ove godine to više nije bilo moguće. Potpuno smo, to će mislim da sutra konačno bude sanirano, ali morali da dole renoviramo prvo građevinski postavnicu, da napravimo više mesta, poseban ulaz, da takve dikter sisteme napravimo da od ozdo i same postavnice, da se tu nalazi nova ekspanzivna posuda i da totalno otkačimo sistem sa te, da kažemo, sa krivene ekspanzije. Dakle, i u Nade Tomić mogu da računaju kad bude bio hladniji talas, da će problem biti rešen. Inače, ljudi znaju da one imaju više godišnji problem, da malo, malo, pa ta ekspanzivna posuda na potkrovlju procuri. Sada faktički strateški rešavamo problem da više toga ne samo za ovu, nego i za sledeće grejne sezone neće da bude slučaj.
ako i za 10 godina ova procuri... Jesu li uglavnom curenja na sistemu ili ima i nekih drugih kvarova? Ima i drugih stvari. Ima u nekoliko zgrada problem sa strujom u samim podstanicama. Nisu plaćali račune? Taj najizraženiji problem bio u Vojvode Mišića 32, 36 i Bulevar Zorana Đinđića 2. Oni su pre jedno 5-6 dana dobili struju pa su dobili i grejanje. To znači da su platili račun za struju? Verovatno. Znači, mi ne znamo to, to je stvar distribucije, ali ne vidim kako su drugačije mogli nego da to. Još uvek taj problem postoji sa samim Dušanovim bazarom i, nažalost, i sa stambenom zgradom Mije Petrovića 4 koja je priključena na tu podstanicu. Problem od pre nekoliko grada isti ima i Trg Pavla Stojkovića 13/17. Koliko smo obavešteni, iz istih razloga im je isključena struja. I problem... Kako to zovete? To su ni češljevi, je li tako? Gde ima više zgrada na jednoj podstanici? Ne, dobro, dobro. Pa najčešće se to desi kad ima... Kad je takva situacija? Jer onda se nekako sugrađani malo teže dogovore ko kako treba, pogotovo što račun stiže najčešće na jedan od tih ulaza. Brojilo se veže za jednu od stambenih zgrada. Jel očekujete da novi zakon o stanovanju sada reši to postavljanjem ovih upravnika zgrada? Tu svakako da mnogo popravi stvari. I samo da napomenem, zadnja zgrada koja ima taj problem, a da sam ja obavešten i da znam, je ona popularna duga Radoje Dakić 47 do 49A. Tu je, da kažem, na jednom brojilu bila naša postanica i kotlovi za zagrevanje sanitarne tople vode, pa su faktički ne zbog struje za postanicu, nego za sanitarnu toplu vodu isto isključeni i sad moraju nekako drugačije da obezbede dotok struje do samog razvodnog ormarića našeg. Nadam se da će i to uskoro biti rešeno. Ono što je meni interesantno, dakle, ovih dana, iako je temperatura tu negde do 12 stepeni 13, niste isključivali grejanje, radijatori su mlaki tokom čitavog dana i to dobro održava temperaturu u stanovima. Imali smo različite slučajeve ranije, pa nije svaki put bilo isto. Čim pređe 12. podaok, toplana je gasila kotlove. Sada je to grejanje, rekla bih, korektno. Od ujutru do uveče su radijatori taman toliko topli koliko treba. Mi nemamo previše pritužbi građana, bar u ovih nekoliko dana. Drago mi što tako kažete. Mislimo da smo našli neki optimum da ne pregrevamo naše sugrađane, naše korisnike. Jel vam se žale? Jel vas uzovu? Jel vam kažu komšije? Kako ste na pijacu? Šta vam kažu? Znači, nisam dovršio onu priču oko... Znači, sad su nam prilike još uvek imamo dnevno više poziva nego što imamo ekipa da pošaljemo na teren. Evo, samo, pošto ja svakog jutra dobijem izveštaj, juče je bilo nekih 296, ako dobro pamtim, poziva call centra, a intervencije je bilo 164. Toliko je intervencije uspelo da odrade naše ekipe na terenu. To ne znači, često imamo za više poziva za jedan isti slučaj, tipa kada jedna vertikala ne radi, pozove nekoliko komšija, jedna intervencija reši više poziva. Hoću da kažem, nažalost, za kraj su ostali, jer jednostavno ide se po prioritetima da otklanjamo kvar većem broju korisnika i sad su za kraj ostali sugrađeni najčešće u višim spratovima kojima treba da se odzrače radijatori gde ima malo vazduha. Da pustite mi još jednom da to ne rade sami. Ne, svakako nemojte da rade sami jer mogu da naprave mnogo veći problem i sebi i svim svojim komšijama ispod, neka se strpe. Ja zaista sam po pozivima i po broju tih očekivanih intervencija siguran da ćemo do kraja nedelje stići, naše ekipe radi subotom i nedeljom, da rešimo i sve te stvari, sve te pozive gde imamo situaciju da poneki radijator slabo greje i tako dalje. Najgora stvar koja mogu učiniti je da to rade sami. Zaista postoji velika opasnost od havarije. Naprave štetu i sebi i komšijama. Mogu da naprave štetu i sebi i komšijama. I svakako ima i ono jednu malu kategoriju korisnika. Evo, ja ću i sada da apelujem na njih, pozivaju da takve stvari intervenišemo, a njihove zgrade nemaju ugovor sa nama o održavanju unutrašnjih grejnih instalacija. I imamo one koji imaju to održavanje sa nekim drugim firmama koje se time bave, što nije nikakav problem. Koliko ima takvih zgrada? To nije čest slučaj. Nije čest slučaj. Otprilike preko 2/3 zgrada mi održavamo. Preostala trećina je pola-pola. Pola imaju ugovore sa privatnim firmama koje vrše održavanje, što, kažem, nije neki problem. Mislim, pretpostavljam, nadam se da su to isto stručni ljudi.
veći je problem u ovom ostatku koji nemaju ugovor ni sa kim. I tu zaista ti stanari imaju problem. Tu se vraćamo na onaj zakon o stanovanju koji bi trebalo da reši. Pa dobro, ja verujem da su to pre svega stambene zgrade koje nisu uspjele ni da se konstituišu kao stambena zajednica u smislu da izaberu svoje organe upravljanja. Koliko ja poznam zakon o stanovanju, rok od 6 meseci za postavljanje ističe negde oko nove godine, pošto je negde početkom juna napravljen taj registar i onda možemo da očekujemo da nadležne opštine, teritorije na kojima se nalaze te zgrade, će početkom sledeće godine da postavljaju ono što se stoji zovemo prinudni upravnici, odnosno upravitelji, i koji će da donesu planove održavanja, između ostalog unutrašnje grejne instalacije su takođe instalacije zgrade koje su predmet neophodnog održavanja, pa će ti upravnici, bez obzira da li izabrani ili postavljeni od strane opštine, u skladu sa svojim planovima i procenama izabrati nas ili neku drugu firmu za to održavanje. Koliko Nišlije trenutno duguju para toplani? Nišlije duguju toplani nešto ispod 1 milijarde dinara, što je ovako kad se kaže zaista frapantna cifra, ali je to zaista nagomilani dug iz višegodišnjeg, da ne kažem više decenijskog perioda iza nas. Ono što je pozitivno, 2016. je zaista bila primjer odlične naplate. Procenat naplate kod građanstva je bio 100,8%, što znači da je nešto malo više para naplaćeno nego što je fakturisano tokom 2016. godine. To znači da su plaćali i neka dugovanja iz prethodnih godina? Dobro, korisnici non-stop plaćaju malo iz prethodnih godina, malo ovo redovno, baš ne plate svi ovo redovno i ti, pošto ja to dugo pratim, znači sam se tebe bavio i u prethodnom periodu, neki prosečni procenti naplade na nivou godišnjim su obično 92-93. Evo, u prošloj godini smo imali preko 100% tu naplatu. Znači, to je prvi put da iko pamti da je ukupan dug nešto pao u odnosu na dotadašnji. Kod privrede je to bilo čak još nešto bolje, bilo čak 117% naplate. Koliko privrede dugo je to plani? Privreda 260 miliona, gde je najveći problem sa preduzećima u stečaju, gde dobar deo toga se bojimo da je jednostavno nenaplativo. Hoće li vam to pomoći da isplatite svoj dug Jugorosgasu? Pre nekoliko meseci ste pričali o tome da ćete do 1. novembra kao gradska toplana da podignete kredit od 250 miliona da biste isplatili deo duga, odnosno čitav dug, zajedno sa septembarskom i oktobarskom. Sa septembarskom. Dakle, ovo je urađeno i ovo su planovi. U ovom trenutku mi dugom prema Jugorosgasu nešto ispod 70 miliona. Mi smo podeli u tih 250, smo sproveli nabavku i sve. Jeste morali onda 250 tako je dugo? Ne, aktivili smo 150. Dobro. I sa tih 150 je u ovom trenutku dugo još nekih 70 miliona. A što ste podigli više? Ne, nismo podeli, niste me razumeli. Mi smo raspisali nabavku, doneli odluke za 250, 150 je aktivirano i podignuto sada i odmah uplaćeno Jugorosgasu. 100 će biti aktivirano 31. januara. Zbog tadašnjeg duga ka Jugorosgasu. Ono što je suština, mi ćemo negde 5. 6. novembra biti na nuli sa dugovanjima zaključno sa septembrom mesecom. I faktički kad stigne prva faktura sa prvom potrošnjom iz ove grejne sezone, to je za mesec oktobar, čija valuta je 14. novembra, do tada ćemo faktički biti na nuli i imati samo taj dug da platimo. Već negde u januaru ti mesečni pristigle fakture od Jugorosgasa prevazilaze našu mogućnost redovnog plaćanja. Podsjetit ću, većina naših korisnika i dalje plaća na 12 meseci a troši tokom 6 meseci zimskih i nama Jugorosgas tako isporučuje fakture samo u zimskom periodu sa valutom od 14 dana. Ali pretpostavljam da vi plaćate onih drugih 6 meseci kada građani i vama plaćaju grejanje. Tako je, znači to sam teo kažem. Mi smo prošle godine sa svih 250 miliona dinara kredita tek 23. decembra uspjeli da namirimo dugovanja iz septembra. Ove godine oko 5. novembra sa svega 150 miliona dinara kredita ili da kažemo, ta neka finansijska krvna slika toplane
a da kažemo, to nam je glavni dobavljač i najviše novca odlazi direktno Jugorosgasu. A ja stičem utisak da taj... Faktički mesec i po dana ranije i 100 miliona manje kredita je, da kažemo, bolja situacija nego prošle godine. Ja stičem utisak da taj ugovor sa Jugorosgasom nije baš povoljan po gradskom planu, jer ako vi imate dobar procenat naplate, svakako posle toga opet morate da podignete kredit da biste izmirili... Dobar, taj dobar procenat naplate je upravo uzrok ovog, da kažemo, smanjenja duga. Jel povoljan ovaj ugovor sa Jugorosgasom za gradsku toplanu? Pa, znate, o nečemu što nije predmet bilo kakvih pregovora i dogovora, nego je tako kako je. Ja ne mogu ni da sudim da li je povoljan ili nije. Nego morate podignete kredit svakako da bi izmirili. Dobro, ono što je, da kažemo, pozitivno, svakako su kamate kod poslovnih banaka sada, i zbog opšte finansijske situacije u zemlji, zbog manje godišnje inflacije, te kamate su niže nego što je ona kamata za kašenje po fakturama. Nama se više isplati da uzmemo kredit od banke nego da dobijemo kamatu od Jugorosgasa ili drugih dobavljača. Ne razdvajamo dobavljače. Kamate su propisane na nekoj... Postoji neko trajnije rešenje tog problema? Rekli smo... Pa dobro, trajnije rešenje problema bi bilo da prebacimo sve korisnike na plaćanje na 6 meseci, što mislim da nije dobro za korisnike. Moramo da imamo u vidu... A meni to i dalje nije jasno. Kakve to veze ima? Pa građani vam plaćaju tokom čitave godine. Onaj deo koji vam plate tokom leta, zar to ne ide na račun Jugorosgasa? Je li bitno da li ga platimo... Da, ali ajte ovako, vi ste recimo... Evo, januar mesec da uzmemo ovo. Januara se fakturiše korisnicima 60% od potrošene toplotne energije. Dobro. 40% se ostavi za maj, jun, jul. Dobro. Jugorosgas fakturiše 100% te energije sa valutom 14. februar. Znači, mi i da je idealna naplata 100%, što složimo se da nikada nije situacija, mi taj novac uzmemo 60% do kraja februara, ostatak u maju, junu, julu, a moramo da ga platimo 14. februara. Dobro, a onaj novac koji uzmete u maju, junu, julu, gde ide? Sa zakašnjenjem na pokrivanje tog dugovanja. Zato i kažem... I pored toga mora da se digne kredit. I pored tog zakašnjenja mora da se digne. Dobro je da zadnjih nekoliko godina, iz godinu u godinu, se ranije desi da se namiri dug iz prethodne grejne sezone. Još jedan put naglašavam. Prošle godine je svih 250 miliona dinara kredita aktivirano 1. novembra i pored toga je tek 23. decembra se platila zadnja faktura iz septembra. Ove godine sa 100 miliona manje, znači sa samo 150 miliona dinara kredita, već oko 5. i 6. novembra ćemo namiriti fakturu iz septembra, što je sve ukupno kad se sabere preko 200 miliona dinara bolja situacija. Znači, 200 miliona dinara smo skratili dug ka Jugorosgasu, što uopšte nije mala cifra, složit ćete se. A banci kako vraćate kredit? Banci vraćamo u 7... Izvinjavam se, pa da, zbog grejs perioda, ima jedan grejs period, pa 7 jednakih mesečnih rata. Dobro, to nije malo para, ali dobro. Nije. Mislim, kažem vam, dobra je, mislim, znatno bolja finansijska situacija i ovim tempom imamo očekivano da ćemo i bez potrebe za podizanjem kredita za neku godinu stići do toga da pre pristizanja novih računa u tokom nove grejne sezone mi vratimo samostalno dug iz ranijih grejnih sezona, a nije to samo ka Jugorosgasu. Mislim, mi imamo i KFE kredite koje trenutno vraćamo i KFE trojku i KFE četvorku. I tako će biti do 2021. godine. Jasno. Još jedno pitanje, dakle, pre nego što pogledamo reklame, je li postoji mogućnost da se taj ugovor sa Jugorosgasom negde u budućnosti revidira ili ne? On je takav kakav je, jel pričate o tome na gradskom veću, u menadžmentu, gde god, kako god? Pa, ajde ovako, još jedan put. Pričamo o tome, ali nemamo mi neke pregovore pa da mi dominantno možemo da utičemo na to kako će da izgleda taj ugovor. Poprilično je to sve determinisano i da ne budem grub. Tako kako je potpisano tada. Da ne budem grub, ali je otprilike uzmi ili ostavi situacija. Dobro. Pa dobro, ali bar da znamo na čemu smo. Dakle, bolje je da se zna na čemu smo, svi i mi kao korisnici i oni koji plaćamo reklamu EPP. Posle toga 415 07 03, pridružite nam se ako imate neko pitanje za direktora toplane.
Na početku grejne sezone priča o grejenju. Prvi čovek gradske toplane Predrag Miločić, naš i vaš gost večeras, 415 0703. Pridružite nam se ako nešto želite da pitate. Da li ima problema u kraju u kojem vi živite? Ja koliko znam ovih nekoliko dana, niste se nešto preterano javljali kroz naše emisije da se žalite, ali dobro, hajde da čujemo, možda se nešto promenilo umeđu vremenu, na bolje, možda na gore, kako god kažete. Ja sam propustio samo ako mogu još dve zgrade koje imaju problem da ne ispane da njih zapostavim. To su Majakovski 87-89. U tim dvema zgradama nema grejanja zbog toga što je neophodna intervencija u bukvalno ispod jednog od stanova u prizemlju ulaza 89, gde vlasnica stana odbija da pusti toplanu da izvrši intervenciju i gde je zgrada bila prinuđena da preko advokata i suda pribavi privremenu meru suda da ona... Kako je to rešeno? Preko sudskog izvršitelja? Preko suda za sada i koliko znam, sutra planira sudski izvršitelj da krene u izvršenje u smislu da obezbedi taj pristup. Nas će im obavesti, izaći naše ekipe da izvrše popravku i da sugrađanki vrate u prvobitno stanje sve. Tako da evo i preko televizije, ukoliko nas gleda, apelujem na nju, to je stan 3 u Majakovskom 89, da bez bojazni pusti ekipe toplane da to sve otklonimo, da cele dve zgrade dobiju grejenje, a njoj obećavam da ćemo, kao što i po zakonu, da sve vratimo u prvobitno stanje i parket i sve. Zašto neće da vas pusti zbog parketa? Pa ja ne znam da li je straha da će da joj se stan ošteti, a ne vrati, mislim da ne ulazim ja, ili je to, čini mi se, malo i neka svađa sa komšijama, jer su joj valjda tužili za neke zajedničke troškove. Mislim, jednostavno to je nešto što je van naše mogućnosti da bilo kako mi sad... Koliko vam se često desi takve stvari? Pa evo, ovaj slučaj je zaista ovako drastičan i dugotrajan, a traje od negde sredine aprila ove godine. Sve, evo, celog leta su se komši preganjale sa sustanarkom, sa komšikom. Zaista nismo čuli za tako drastičan slučaj. Tu i tamo se podesi neko zatezanje, ali ipak uspemo da se urazumimo i dogovorimo i da bez odugovlačenja ovako velikog rešimo problem. Još jedna prilika da spomenemo novi zakon o stanovanju i upravnike zgrada na kojima će biti da reše ovakve i slične probleme. Poskupljenje. Kad smo pričali... Mislite pojeftinjenje? Mislim pojeftinjenje, ali zašto sam rekla poskupljenje? Pre emisije smo razgovarali, dakle, ajte da razrešimo tu dilemu. Poskupljenje ili pojeftinjenje? Dobro, svakako pojeftinjenje. Potpuno jasno i zvanično, nadzorni odbor toplane na kalkulaciju menadžmenta toplane je ka gradskom veću uputio predlog za nulte cene za ovu grejnu sezonu. One su, što se tiče varijabilnog dela, 5,04 dinara po kilovat satu umesto do sadašnjih 5,40. I što se tiče fiksnog dela, 27,08 umesto do sadašnjih 28,26. Da prevedemo to u procente, što se tiče varijabilnog dela, pojeftinjenje je 6,67%, što se tiče fiksnog dela, 4,2%. A na računu, to kad dođe račun, to znači šta? Jer ja se kladim da 99% ljudi koji nas sluša sad, vas pojma nema šta ste rekli, zajedno sa mnom. Uz istu potrošnju, kao prošle godine, to bi značilo grubo oko 5% niži račun. Obzirom da ove godine... Vidimo i zima kakva je i dugoročne prognoze kazuju da će svakako biti jedna od toplijih, a prošla je bila jedna od hladnijih u zadnjih 10 godina. To će po više osnova da bude smanjenje računa i zbog potrošnje i zbog niže cene. Dakle, definitivno... A samo ću da podsjetim koliko su me obavestili. Juče je bila vest na RTS-u da Beogradske toplane objavljuju sugrađanima da neće doći do poskupljenja, što će reći da su ostali sa istom cenom kao prošle godine. I na osnovu svih informacija kojima raspolažem, ja još nisam čuo da u nekom gradu smanjena cena grejanja ove godine. Dobro, znači Niš bi možda mogao da bude prvi ove godine. Pa da, možda i jedini. Možda i jedini. Pre nekoliko dana ste
najavili jedan eksperimentalni projekat. To grejanje 24 sata, pričali ste da su se promenile navike. Ja malo čas rekao da je sada grejanje tokom čitavog dana na mlako, pa je stan topao. Nije kao ranije topao ujutro i uveče preko dana smo se malo smrzavali. Recimo, u Beogradu je takav režim grejanja 24-časovni. I sad ljudi kažu, pa da, oni greju za 50% više nego. Vi nas grejete 16 sati, oni 24, normalno da u Beogradu bude veća cena. Usput u Beogradu je znatno veća cena u Nišu. Tamo je 109,53 za ono ko plaće po metru kvadratnom. To ne znači ako nekoga grejete tokom 24 časa, da mu vi veću količinu toplotne energije isporučite. To samo znači da je ravnomernije rasporedite tokom celog dana. Naša niška odluka kaže da se grejanje vrši u periodu od 6 do 22 sata uveče. Ja sam siguran, a mislim da imam i neke istomišljenike, da su navike našeg stanovništva različite. Imamo studente koji vole da uče noću, imamo ljude koji rade po smenama pa su im navike spavanja i života drugačije. Imamo porodice sa malom decom koje se bude tokom noći da budu nahranjene, uspavane. Jednostavno, mislim da je bolje da se konstantno održava jednaka temperatura u stanu, nego da tokom dana zagrevamo stanove, pa da se oni prirodno hlade tokom noći, pa da onda i ovo na novo sutradan. S tim što bi preko dana bilo manja temperatura nego tokom noći, ali bi se održavalo... I korisnika, a očigledno je donosioca odluka čim to još uvek je tako, da bi to značilo povećanu potrošnju i samim tim i veće račune. Da bismo raspršili te dileme, planiramo da na jednom od ovih manjih toplotnih izvora uradimo kao pilot projekat, da recimo 2 meseca koje su uporedivi sa temperaturom i tipa januar i februar ili februar i mart, jednog meseca grejemo kao što je po odluci od 6 do 22, ali merimo na svaki sat temperaturu u stanu i merimo normalno, već potrošnja se meri koliko se troši energije. I da to isto ponovimo sledećeg meseca sa merenjima i sata u sat, ali sa kontinuiranim zagrejanjem tokom 24 časa. Kako bi se to odrazilo na rad toplane iz koje se greju? Pa kako bi se jednostavno... Ne bi se gasili kotlovi. Manjim bi se režimom grejalo, ali se ne bi gasili, radilo bi se 24 časa. To je bukvalno što se tiče samog sistema. Za sistem je bolje da non-stop rade pumpe i da non-stop cirkuliše voda, tada ima manje taloga, manje mogućnosti korozije cevi, svega manje. Jedini, da kažemo, nedostatak je što treba jedna smena više da radi, ali mislim, po zakonu velikih brojeva to se, da kažemo, utopi u sve ovo i ove druge nuz efekte su mnogo veći nego to. I ajde, možda je na kraju i moj osjećaj da će to značiti istu količinu energije, ravnomernije raspoređenu i na taj način bolje za stanare. Možda se ja i demantujem, pa i se ispostavim da nije. Dobro, ali vidjet ćete kad bude prošao taj mesec kakva je potrošnja. Kada se uporede ti podaci, ja sam gotovo siguran da će to pokazati da je to dobra stvar. E, onda ćemo na osnovu tih podataka moći da donesemo odluku unutar toplane i da onda ubedimo donosioca odluku gradu Nišu. Da, ako je taj eksperiment, odnosno pilot projekat, pokazao dobre rezultate, da se onda i gradska odluka promeni i da i kao što je u Beogradu, pređemo i u Nišu na režim 24-časovnog grejanja. Pretpostavljam da ćete u analizu uključiti i komentare korisnika. Svakako, naravno da je sastavni deo tog budućeg pilot projekta i zadovoljstvo tih korisnika. Kažu, ne možemo da spavamo, pretoplo nam je noć, onda džabe sve to. Naravno. Neko želi da nam se pridruži. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, slušajte. Imam jedno pitanje. Znamo kakve su bile ranije zime, kako je bilo grejanje. Ovo što direktor kaže da bi taj pilot projekat da se grejemo cele noći. Da vam kažem nešto. Voda kad prođe kroz sistem dole, kalorimetar okreće kao strujomer, kao vodomer i tako.
Ja imam privatnu kuću u kojoj se grejem i gde su mi računi prošle zime dolazili i po 30-35 hiljada. 30-35 hiljade za blizu 100 kvadrata, znači pola prizemlja i jedan sprat. E sad ja pitam, ako bi se to i dalje tako grejalo, pa ja ne mogu, ja znači ne bih mogao da 40 hiljade mi ne bi bile dovoljne, pa ja sa platom od 25 hiljade, da li ću da jedem hleba ili ću da plaćam grejanje? Ovako kako je bilo, ako je toplija zima, grejaćete od 5 do 6 do 10 uveče, poveze se dokle grejete. Ako je ono ekstremno hladno, pa ja razumem da se pusti i noću malo. Ali da vi sad sa tim pilot projektom pustate i da probate, pa to se gospodine plaća. Bez obzira koliko ceo mesec. Znači čak i da je ovo, vi ćete da pustate. Pa mi se sećamo prošle zime, kad je zima bila hladna. Pa ste vi nekih desetak dana za novu godinu i posle nove godine već kako je bilo, sećate se koje su temperature bile, ljudi su došli u situaciju da ne mogu da plate grejanje. Za 10 dana što je grejano duplo, 24. Da, što je grejano i dan i noć. Pa sećemo se svi, znači nismo toliko senilni, to je bilo prošle zime, nije to bilo pre 5 godina, 10 godina. Da vam kažem nešto, rak rana je ovo grejanje u Nišu. Ja razumem da treba da se greje, ne može toplana da propadne. Ali shvatite i vi, shvatite da nisu svi u situaciji. Čak šta više, da vam kažem nešto. Nije da su ljudi nezadovoljni da hoće da se otkače od toplane, ne znam zbog čega. Jednostavno shvatite da ljudi nemaju para. A samo da vas pitam, 35.000 mesečno, je li vi svih 12 meseci, kako plaćate grejanje? Ja sam plaćao po potrošnji, znači 6 meseci. Da, znači, plaćate samo u vreme grejne sezone? U vreme grejne sezone najmanji račun mi je 20.000 od 20 do 35. Ali samo u vreme grejne sezone? Od oktobra do marta, aprila, da, tako? Da, a posle plaćamo onaj paušal, znači od nekih 4.000. Dobro, hvala vam puno. Eto, jedno iskustvo ajde, više. Ajde, još jedan put, očigledno prvo. Prošle godine... Da li bi išao pravo račun... metar duplo? Ajmo ovako, prošle godine... Veći račun u januaru, kada je bilo jedno 12 dana 24-časovnog režima grejanja. Nije zbog toga što se grejalo 24 časa, nego što je bilo minus temperatura i što se em grejalo 24 časa, em velikim intenzitetom, jer su spoljne temperature iziskivale to. Ja još jedan put ponavljam, a možemo da konačno pričamo i donosimo zaključke i odluke tek kada uradimo ovaj pilot projekat, pa imamo egzaktne podatke, pa crno na belo možemo kažemo jeste više, nije više. Ali, a da li bi kalorimetar vrteo više? Duplo? Naravno da ne bi. Kalorimetar bi vrteo sve vreme, ali onoliko količine toplotne energije kolika se isporučuje. Znači da on manje vrti ako je manja toplota? Kalorimetar beleži razliku između dolazne i povratne grane, znači razliku u temperaturi delta T i količinu protoka vode. I na osnovu toga se meri koliko kilovata je proteklo u toj postanici. Tačno, ajmo ovako, i da imamo vodu. Pa da li više potrošite ako uključite 3 slavine tokom sat vremena ili 1 slavinu tokom 3 sata? Pa isto potrošite u oba slučaja. A tačno je da je vodomer merio cela 3 sata. E to im je isto ovo. Dobro, gledalac pita. Čovjek se plaši, ima veliki račun za grejanje, mora da pita. Ja još jedan put kažem, količina toplotne energije će samo drugačije da bude raspoređena i to ćemo želiti da pokažemo ovim pilot projektom. Ukoliko pokažemo, ukoliko zadovoljstvo korisnika bude takvo da im više odgovara takav vid grejanja i ukoliko ubedimo i ostale korisnike i gradske donosioce odluka, bit će promjena za sledeću vremenu sezonu, ukoliko ne, ostaće sve po starom. Naravno, znači zato se i zove pilot projekat. Tako je. Dobroveče. Dobroveče želim. Izvolite, slušamo vas. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala, slušamo vas. Prvo bih da se nadovežem na gospodina koji se javio prethodno, a ujedno je to i pitanje gospodinu. U Beogradu imam rođenog brata koji ima stan od 110 kvadrata i grejanje non stop, znači 26 sati. Dobre. I on plaća mesečno u grejnoj sezoni, što ste čoveku postavili pitanje, 10 do 11.000. Kako može u Nišu čovek da plaća i 20.000? Postavljam prvo pitanje. Drugo pitanje,
pilot? Ko je bre pilot? Dokle će ovaj narod da bude zamorčan? Mislim, budimo realni. I na sve to ću vam odgovoriti. Ja koji se grejem svojim grejanjem, znači svoje centralno ugrađeno u svojoj kući, pa toliko ne trošim pare kao što vi pričate, zato što ulažem kad mi ode pumpa, ne daj Bože, ulažem kad mi ode koto, pa opet nemam toliko potrošnju. Mislim, izvinite što ću da kažem, ali stvarno je sramota da u Nišu sve i svašta može da se radi. Hvala vam. Hvala vam puno. Ajmo jedan put da raspršimo tu famu o Beogradu i ceni grejanja u Beogradu. To je svaki put. Cena grejanja u Beogradu je više od 20% veća nego u Nišu. Odgovorno tvrdim ovde javno pred svima i neka me demantuje koga god hoće. 109,53 dinara po metru kvadratnom je cena grejanja u Beogradu. Kod nas je prošle godine paušal bio 87-76. Ajde da uporedimo te dve brojke. Znači, nemojte da... I drugo, taj gospodin dotični, pošto u Beogradu, nažalost, većina korisnika i dalje plaća paušalno, ne po potrošnji, plaća taj račun 11-12 hiljada tokom cele godine toliki. Netačno je da je u Beogradu grejanje jeftinije. A to, i da završimo više sa temom 24 sati ili 16 sati, to što se neko greje 24 časa ne znači da dobije veću količinu toplotne energije. Kada upoređujemo sa tim istim našim kolegama iz Beograda, specifične potrošnje godišnje su bukvalno ne baš u zarez, ali tu negde kao naše. Jeste li koristili njihova iskustva kada ste se odlučili na ovaj pilot projekat? Ne, nismo koristili njihova iskustva jer je to, da kažemo, došli smo do tog zaključka logičkim razmišljanjem, a da ne bismo teko paušalno odlučivali, želimo da uradimo ovaj pilot projekat, pa da vidimo egzaktne podatke, pa da se u odnosu na to opredelimo, hoćemo, nećemo. I ne vidim zašto bežimo od tog pilot projekta gde... Koji će tek da bude... Tek da dođe normalno ukoliko... Rekli ste decembar, januar, februar, od tada kada je najhladnije. Verovatno poređen je januar, februar ili februar, mart. Dobro večer. Dobro večer, po drugi put. Ja se izvinjam, malo pre sam pozvao, ali stvarno nisam zadovoljan ili ja nisam razumeo direktora. Ako dođe na taj pilot projekat da se stanovi greju 24 časa, budimo bre iskreni, voda prolazi kroz kalorimetar. Ono brće i pokazuje koliko je vode prošlo. O tome se radi. Da, ali da vam kažem nešto. Ne može on da pokaže manje ako se grejemo od 6 do 10 uveče ili ako se grejemo 24 sati. Pa budimo realni i kažemo to. To je pod brojem 1. Pod brojem 2, što vi pričate ovo oko cene grejanja i paušalnog. Koliko građana u Nišu imaju, jer svi korisnici na gradsku toplanu imaju kalorimetar za merenje ili imaju i paušalno. Ako već hoćete, pa ili pustite sve na paušalno ili dajte bar svi nek imaju kalorimetre pa da budemo svi u ravnom. A ne da pojedinci imaju paušalno, a pojedinci imaju kalorimetre. Pa sad onaj što ima kalorimetar, cepaj ga, deri ga, radi mu šta znaš. Ja vama odgovorno tvrdim, mogu staviti svoje podatke da dođem u televiziju i da vam pokažem moje račune, ne samo za prošlu, za pretprošlu godinu, na kraju vi imate sve to u kompjuterima. Jasno, jasno nam je. Dakle, račun jeste visok, veliki zato što je potrošnja po kalorimetru, ali dobro, znamo da je to priča koja traje već izvesno vreme. Znači, potrošnja na kalorimetru zavisi od protoka tople vode i od razlike u temperaturi između dolazne i odlazne grane. Kada je manja temperatura i manja temperaturna razlika, znači vi možete da imate veći protok sa manjom temperaturnom razlikom i veću temperaturnom razliku sa manjim protokom i da to bude isto. Nemojmo da mešamo stvari. Znači, ne znači samo koliko dugo će on da vrti, nego šta meri, šta bereš. Naravno, imate stručnjake koji se bave time. Takve stvari se ne donose na pamet. Da unosimo zabude. A što se tiče gospodina i visine njegovih računa, tačno je da individualni stambeni objekti, odnosno kuće, imaju veću prosečno specifičnu potrošnju od stanova. Stanova je to 127,35 za prošlu grejnu sezonu, a zaista sad ne znam na pamet koliko, ja mislim da je 140 i nešto što se tiče kuća. Objašnjenje je u tome što kuće imaju veći broj spoljnih zidova nego što to imaju
stambene zgrade. Kod stambenih zgrada stan se odozgo, odozdo, sa strane greje. Svake godine pričamo o toj izolaciji koja je jako važna. Čak su i banke davale kredite za pojedine klijente da bi mogli da odrade izolaciju, da poboljšaju izolaciju u svojim stanovima. A što se tiče gospodina, ja ga pozivam, ja inače petkom primam građane, korisnike usluga sa svim raznim problemima, neka dođe da se popričamo. Ja ne želim da on misli da ja ovde i njega i javnost obmanjem, da probam da ga ubedim, da mu objasnim zašto je ovako kako priča. Dobro, jasno. Dakle, da ponovimo još jednom, o tome ste razmišljali, to je pilot projekat, to tek treba da se primeni negde u nekom trenutku, pa nakon toga možda sledeće grejne sezone zavisi od rezultata. Zaista preuranjeno pričamo o bilo kakvim odlukama, kad ni ne znamo šta će te projekat da nam u rezultatima pokaže. Naravno. Samo da vidim imamo li uključenje ili da idemo na reklame. Nema. Ajmo na EPP, drugi blok reklama, pa se vraćamo u studiju. U fokusu gradska toplana. Direktor javno-komunalnog preduzeća Predrag Miločić, naš i vaš gost, da ne ostanemo dužni priču o kalorimetrima. Dakle, jesmo li je završili ili imamo dopunu? Ne, znači ja imam dopunu da i to odgovorimo. Da pojasnimo svima, dakle. Znači, sve podstanice u gradu Nišu imaju ugrađene kalorimetre i svim korisnicima se isporučuje računi po potrošnji. To što je prošle godine i ranijih godina, a zaista jedan minimalni broj korisnika, se opredeljivo za plaćanje po takozvanom paušalu, odnosno fiksno po kvadratu. To je bio vid mere zaštite korisnika koji imaju znatno uvećenu potrošnju od gradskog proseka. Apsolutno su svi korisnici stavljeni u isti položaj i ne samo to. Niš je opet, koliko znam, jedini grad u zemlji koji ima odnos plaćanja između stambenog i poslovnog prostora 1:1. Znači, u Nišu nije skuplji kilovat sat za poslovni prostor. U gradovima svim ostalim jeste, koliko znam, u recimo Šapcu je to 1:1,25 i u svim ostalim gradovima samo još više od toga. Čini mi se da je u Beogradu 1:1,5, nemojte da me držite za reč. Ali svakako postoji taj neki koeficijent u ostalim gradovima, u Nišu je to i za stambene i za poslovne. Dakle, pomažete razvoj male privrede. Pa jednostavno ja ne vidim bilo kakvu ekonomsku logiku da u zavisnosti od vrste prostora nešto košta skuplje ili jeftinije. Subvencije onima koji su imali velike račune? Subvencije onima koji su imali velike račune, da, sigurno će i ove godine biti nekog vida zaštite tih korisnika. Trajno rešenje problema iziskuje premnogo novca da bi se tako brzo taj novac uložio i obezbedio. Do tada procena i nas u toplani i gradski čelnika je da mi moramo da razmišljamo o tim našim sugrađanima. Po nekim našim kalkulacijama i poređenjima, odnosno na prošlu grejnu sezonu, mi imamo neke 63 podstanice u gradu koje imaju svoju specifičnu potrošnju više od 20% veću nego što je to gradski prosek. I baš da bismo prema svim korisnicima imali jednaki tretman, a ne puštali gde se sami prodelju, hoće da idu na paušal ili po potrošnji, pa u tim svojim odlukama mnogi jednostavno pogrešno iskalkulišu. Još uvijek nisu donete zvanične odluke za ovu grejnu sezonu, ali sasvim izvesno će biti ovakve. Šta je razlog? Imamo nekoga na vezi, ali šta je razlog što neko troši više u odnosu na gradski prosek? Razni razlog. Curenja, kvarovi? Ne. Energetska efikasnost objekata, curenja u sekundaru, evo kao što je bilo ovo u Dragiša Cvetkovića 6870, to se sve zabeleži na kalorimetru koji je ispred, jer to je curenje iza podstanice. Ajde da čujemo gledalce. Da čujemo što kaže gledalce. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite, slušamo. Hteo bih da pitam u vezi kalorimetra. Ja imam od 88. postanicu gde sam imao normativ da mi instalacija cela bude jedan col. Kada su došli da mi postave kalorimetar, stavili su mi kalorimetar od pola coli. Znači, prigušili su. Pored toga, stavili su mi regulator pritiska od pola col. Prigušili su mi. Tako da ne isporučuju oni onu toplotu
koji kalorimetar i predaje, nego isporučuju onu potrošenu količinu toplote, nego onu isporučenu količinu. Šta mislite direktor o tome? Da pitate, da li oni isporučuju manje, a vama naplaćuju više? Jel vas dobro? Ne, ne, pazite, instalacija ne sme da se priguši manje, da bude od sola. A kako se vi razumete u sve to? Ja sam isto mašinac. Dobro, Lakičević mi predavao toplotna postrojenja, mogu da vam dam elaborat iz Nemačke. Ne, samo iz Nemačke, pitam, naravno. Da vidite da nije isto potrošena i isporučena toplota. Hajde da čujemo odgovor iz prve ruke. Ja nisam mašinac, ne razumem se, da čujemo što kaže gost. A ja ću vama da vas pitam, isporučena gde i potrošena gde? Ajde. Gušite mi, nije isto ekspanzijona potrošena. Čujemo vas, izvolite. Čujemo vas, kažite. Jeste na vezi? Znači, ako se ponovi, znači, ajmo da i tu od jedne od večitih dilema demistifikujemo. Zato pitam, isporučena gde i potrošena gde? Kalorimetri se nalaze neposredno ispred izmenjivača toplotne energije. Oni beleže predatu toplotu postanici iz koje se napaja ceo objekat. Negde je to, kao što u individualnim stambenim objektima, ono tu u prizemlju kuće i sistem cevi za razvod je manji, pa su manji ti, da kažemo, i gubici od samog izmenjivača toplotne energije do soba koje želimo da zagrejemo. U stambenim zgradama je, naravno, taj sistem cevi nešto složeniji. Imamo i te postanice gde se iz jedne postanice napaja više građevinskih objekata. Taj čuveni Češaj koji ste pomenuli ima čak 14 građevinskih objekata koji se napaju iz jedne postanice. Tu je naravno taj sistem cevi nešto veći. Naravno da se beleži ono što je predato toplotnoj energiji i ta toplotna energija je potrošena unutar tih svih objekata. Efikasni su oni objekti koji imaju manji razvod cevi, pa je ono što se zove zajednička potrošnja kad pričamo o kolektivnom stanovanju, je samim tim manje od tim objektima. Pošto neko čeka na vezi, da skratimo odgovor. Dakle, da li je zakinut naš gledalac koji tvrdi da je prigušena... Prvo, ja nisam inženjer mašinske struke, ja sam inženjer telekomunikacija. Na osnovu svih mojih saznanja nije zakinut, ali dajte, evo i njega poziva neka dođe u petak, obezbedit ću mu šefa distribucije da porazgovaramo. Opet, ja želim da i tu dilemu raspršimo da li jeste ili nije zakinut. Naravno. Dobroveče. Dobroveče. Samo da pitam. Pitajte. Kako gde je samo jedan kalorimetar za 40 stana? I svi isto plaćamo. A ako neko nije recimo u stanu cele zime, on nema mogućnosti da ne plati. Da li po zakonu... Dobro pitanje. Hvala vam što ste sa nama. Ajde da čujemo odgovor. Dobro pitanje. Znači ja samo mogu da apelujem da... Svi korisnici koji uspeju da se dogovore u stambenim zgradama, a da bi taj sistem imao smisla, neophodno da minimum 70% grejnih tela bude pokriveno deliteljima i termoregulacijnim ventilima. Na taj način ta potrošnja koja se očita na glavnom kalorimetru za celu zgradu od 40 stanova, kako kaže naša slušateljka, se onda raspodeljuje po potrošnji svakog individualnog stana, a ne fiksno po kvadratima unutar. I onda tek naši sugrađani imaju mogućnost da i utiču na svoju potrošnju. Pa nije samo kad otputuju negde na mesec dana, dovoljno je ko radi da kad pođe na posao zavrne ventile, kad se vrati sa posla opet odvrne, on će svakako imati manju potrošnju nego onaj komšija koji tokom celog dana prima toplotnu energiju. A što bismo gasili grejanje kada jedva čekam da dođem kući toplo mi? Ajmo prvo, ljudi, svesni smo i primanja ljudi i visine računa. Nismo mi... Da, ali ljudi imaju daljinsko grejanje, greju se na toplo, upravo iz tog razloga da se ne bi maltretirali. Sve to tako, ali na ovaj način
imaju i dodatnu mogućnost da štede ukoliko imaju potrebu i bilo zato što nisu tu. Da ne plate tolike račune kao što smo čuli večeras. Tako je, bilo zato što nisu tu ili zato što jednostavno nisu u materijalnoj mogućnosti da plaćaju u punom iznosima račune. Čisto da kažem, u onim stanovima, u stambenim zgradama u kojima postoje individualni merači, bilo kalorimetri gde je horizontalni, bilo deliteri gde je vertikalni razvod cevi, imaju specifičnu potrošnju 32% manju u prošloj grejnoj sezoni nego ovi ostali stanovi koji nemaju delitelje. Što će reći... A račun je dakle manji? Pa za 32% manji. Cena je isti za jedne za druge. To je najvažnije. Doduše, ti stanovi, pored same toplotne energije, tom nekom budućem kontroloru koji čita te individualne merače i vrši tu raspodelu, na godišnjem nivou je to trenutno, ja mislim, 24 eura. Ali tokom cele godine. Tu sad dolazimo do drugog. Ali svakako 32% je veće. Dajte samo da pojasnimo, dakle, ko čita te kalorimetre? Te kalorimetre čitaju privatne kompanije koje steknu licencu od IKP Gradska toplana, im jasno propisani uslovi koje oni treba da ispune. Sami uređaji isto imaju standarde koje trebaju da ispune i za svaki posebni uređaj se izda poseban papir da on može biti ugrađivan u unutrašnju grejnu instalaciju. Ko njih finansira, ko ih plaća? Sami korisnici ih finansiraju i plaćaju. Znači ja bi morala da platim ako bih htjela da ugradim kalorimetre u svoj stan. Pa dobro, kalorimetre možete samo u onim objektima gde je horizontalni razvod ili ima onaj uredni ormerić ispod stanova. Naprimjer, a delitelji se ugrađuju tamo gde su ovi vertikalni i tu se na svakom radijatoru ugrađuju. Koliko košta jedan po grejnom telu? Pa delitelji koštaju po grejnom telu nekih grubo 50 eura. A to znači za svaki radijator? Za svaki radijator, pa izbrojite broj grejnih tela kod sebe puta 50 eura, to znači će 250-300 eura po stanu. Kalorimetar košta... Pa isto te neke rade veličine, samo što je jedan ispred celog stana, a sad tu je malo nezgodno što isto košta i garsonjeru i četvorosobni stan, jer je jedan kalorimetar ispred stana. Ali vidite 32% manje potrošene energije, to je dakle ponašanjima korisnika i tim uštedama za vrtenjima ventila ostvareno. Dobro, ali bi morala da platim i te delitelje ili kalorimetre i agenciju koja će to da čita. Da li oni imaju obavezu vama redovno da dostavljaju sve podatke korisnicima? Da, naravno, do petog u mesecu funkcioniše. Ko jasno dva puta pogreši i isključuje se, više gubi licencu za očitavanje. To je striktno. Apsolutno smo tu uvremenjeni. Mi moramo da čitamo prvog do trećeg njima da pošaljemo i to sa prvim nivom raspodele. Oni to moraju do petog, šestog da vrate. Do desetog mora da se sve to obradi i pošalje objedinjene naplati koja radi individualne račune i već 12. najkasnije ti računi moraju da budu na ulici. Dakle, sve je striktno u dan. Stižemo polako do kraja emisije. Kako vam se čini sada pozicija direktora Gradske toplane? Pa dobro, jeste... Šta ste zatekli, čuli smo na ulicama, na terenu, a u kancelarijama, među papirima? Pa dobro, prvo ja sam u Gradskoj toplani dosta toga znao i pre nego što sam postao prvo VD direktor i sada direktor. Svakako je situacija kada baš počnete da se svakim segmentom firme bavite, drugačija i kompleksnija i činjenica da je zahtevno mesto i da je odgovorna pozicija. Naravno da sam svestan i da dolekne taj neki svoj poslovni kredibilitet stavljam na probu i na ovo, ali ponuđeno mi je, prihvatio sam. Za sada se svakako trudim i nastavit ću se trudim da posao obavljam najbolje što mogu, a na gradskom rukovodstvu i na samim korisnicima je da procenju da li to radim dovoljno dobro ili ne. Ne očekujete ništa, nešto posebno da će biti problema do kraja grejne sezone, sve teče kako treba, za sada, na osnovu ovog što ste do sada imali prilike da vidite? Problemi najčešće se dešavaju zbog nepredviđenih situacija. Ako mi pitate, ništa nisam predvideo da će se desiti, ali mislim, zaista, ja ne mogu da, mislim, eto, dovoljna je situacija, gasna nekakve, da bude neki haos u Ukrajini i da bude problem sa snabdenjem gasa i da nam ono što smo očekivali će biti mirna sezona,
postane potpuno haotična, jer tu je onda prelazak na mazut. U tom slučaju imate li alternativu? Ne, naravno, svaki toplotni izvor ima alternativu, bukvalno svaki, ali nije to da iz jednog štekera prebacimo u drugi štekir. To je, da kažem, malo kompleksnija situacija sa konverzijom sa gasa na mazut. Rekoh, stižemo do kraja, ali samo da spomenem ovoj KFE, trojka i četvorka. Ne postoji mogućnost da se kompletno zameni čitav toplovodni sistem u gradu? Pa ne samo da ne postoji mogućnost, nego se postavlja pitanje racionalnosti toga. Ako vi imate 7-8% gubitaka na mreži, i to, ajmo sad da probamo da se bavimo tim brojkama, 7-8% gubitaka na mreži na godišnju potrošnju od, recimo da nam za energenti sve, dakle ovaj variabilni deo ode oko 1.200.000.000 do 1.400.000.000 u zavisnosti od zime, 7-8% na 1.400.000.000, to je da kažemo 100.000.000 dinara. Da se vratimo na evre, to je nekih 800.000 eura, a da zamenite celu toplovodnu mrežu, to je 70 km mreže puta prosječno 250 eura po dužnom metru, 250 eura puta 70.000, mnogo više. Znači, mnogo više, neisplativo. Nema potrebe. Neisplativo je. Znači, rade se tamo gde su češća curenja i tamo gde su toplovodi po 35 i više godina stari. Znači, mi smo ove grejne sezone izvršili rekonstrukciju 19 deonica, ukupno 2800 metara toplovodne mreže. To nas je koštalo oko 680.000 eura, odnosno nešto preko 80.000.000 dinara, kroz KFE4, to će se plaćati sve do 2023. godine. I mislimo da smo izabrali one deonice koje su u ranijim grejnim sezonama pokazivale najčešće iskakanja, intervencije, rasipanje toplotne energije, curenjem itd. Zvaćemo mi vas još koji put do kraja ove godine. Idu i praznici, idu slave, bit će to velike potrošnje, bit će prilike da pričamo još koji put. Hvala vam što ste nam bili gost večeras. Da pružim informacije javnosti koliko god umem i mogu. Hvala što ste nam bili gost. Hvala što ste me pozvali. Hvala i vama što ste nas gledali. tvzonaplus.rs, naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube, znate već, zove mlađe generacije. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.